Pozdravljam ljudi. Sad ćemo gledati naše... Naše vide. Vide, tako je. U stavi. A, staviću i... U stavu. Taju. Gdje radi ćemo vam služati da njemu taju? Ima će. Kako god ćeš? O. Možeš. Evo možemo se napraviti. Ovo je kada. Ovo su to je to ovih ikali. Da. Evo mu. Kako je primirane. Baš jaka kombinacija s tom. Kako sam je. Pa mogu da se gdje. Samo sam možda vodu malo prerušiti do toga. Da. Evo to će koristiti. Da. Da ćemo imati naše vide. Ali ne znam. Oprostite što čujete, ali ovo se je kuha voda. Da, ali tu. Mislim da to ćemo vidjeti. Da vam povedem nam da se telefon sa teškoćom
mogu organizirati svoj život, čega i teme tog kanala. Tako da, u sljedeće pitanje, možete li imati neka videa tipa istina i izazovi? Da, hoćemo. Ko su vam omiljeni youtuberi? Ha, za sada. Filip i Dagar, Pikom. Ja sam tek sad ušla pa onda još malo proučavam te ovoga, to, taj dio pa onda ovako. Ima puno dosta youtubera, tu i tamo malo poškicamo Anu Zibar, Piku, tu i tamo s nekim videima. Najviše gledamo sad Filipa i Daga, mislim, ja sam relativno skupio sličice i gledio što njihom albumu i stvarno su mi full, pogotovo imaju malog Nikolu i... Kako i imaju dobre teme, ono, vidio smo gledali kako su radili. U jednom stanu su kao run tu radili. Run tu radili su i čele. I jedna konjača je bila kabili. Da. Tog svega. Tako da. Dalje. Hoćete li ikada otvoriti TikTok profil? Instagrama i Facebook i YouTube-a. Mislim da to mi možda da sad u nas ok, pošto je TikTok tamo na minijem, mislim možda je, možda bi tamo nešto i povukli, možda ne, ne znam, nikad nema, možda u početcima ješam, ok mi da se rade videi na 30 sekundi i sve, ali do sada, možda budu. I zadnje pitanje, kako ste danas? Evo, super, kao što vidite. Eto, kako je Ivana, kako je Gordana izašla iz bolovanja, ono su jako super, jer imamo nove videe, imamo sve novo, bit će i brze plane, želim da i svega, tako da možemo to da im sad. Come on.
Ne znam, ja sam čak razmišljao da bi rekao možda instrumentalno nešto. Televizija, dobre. Izašla sam na to. Sada se opet vratim na... Kako da se vratim na... To će reklamu kad ima. Aha. Čekaj. Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ne, tebe. Dobro jutro svima, dobro dan. Piko, odlično ti je prizivno. Da, baš. Čekaj, da. Tam, tam. Ne, vidim da je normalno. Normalno, što je normalno. Nije trebalo vidjeti. Čekaj,
Matrix i celem do życiu. Thank you.
koji je ono bio predvicu. Bivša je bivša i...
Ne, neću, samo sam se sjetila ovo kako sam sad rekla. Da, to ti je. To sam se... I čim smo odlučili, čim smo vratili od te peko par, samo dodali. Da. Nije vaš video, super i slika, super, sve snimam, daleko od toga i... Znam da provizor imam Bluetooth, da bi se mogu spojiti na mobitel pa vidjeti ove videe koje smo danas snimali. Ne mogu se tako. Vidim da na računala, ne mogu pa preko računala, onda bi... Se računalo da li spojite televizor i... Ja ću kupiti onaj dodatak. I samo ga upravo, kada mi kočeš. I spojiš ga na vodu. Tako... Na kraju treba zadovoljna sa današnjim videima kako je ispalo sve skupa. Čekaj, to si bila u novim, ok, ne? Ne. Nisu vidi uopće loši. Jel ti se javlja, kaj bi mogu sad dalje snimat? Čekaj, razmišljam šta još sad smo snimili. Šta gdje još imam? Ha, jedino da idemo na to opet treba biti dijela nazad. Mihaljev, bože Mihaljevac, ne Mihaljevac, nego ovaj...
Čučenje. Ajde, Bože, čučenstvo, ne znam da li je to Aurelina, to je inače povijesna crkva, ali mislim da su morali, zbog da je jako stradalo potresno i da je to svi morali ovoga isponova sve. Da su morali, da nisu uspjeli se čuvati to u izvornu. Ali nisam sigurno, ne vem me obatiti za riječ, a mislim da jesu iz Novog Grada. Da je toliko nastradala da više nisu mogla napraviti. Pa tamo da odemo, da probam ja da go probam, ne obećavam, ali da pokušam sa župnikom, njihovim nekako da dođemo. Pa da on nešto ispriča o povijesti crkve. Dobro, reci sad meni, reci, kad gledam ovo video, ovi su meni vide jako lijepo. Ovo je ništa. Tako da... Pa mislim da ne možemo se gledati obići jer imaš i Zagreb i okolicu Zagreba i još Sljeme. Nismo bili Rokov Perivoj recimo, nismo obišli. Da, kakav bi je program za Rokov Perivoj? Tamo ti je samo par kilovica. Kako se to je razmišljati? Pa nešto kratko reći recimo o Rokov Perivoju. Jel ti se topi? Da. Jel ti se kako ti imamo te stavu? Tebi je razbrunao taj prepički napad.
Jer ti takav stresan posao radiš, kakav radiš, ne znam. Radim posao. Znaš. Napravit ćemo zakonite kampu u Zagrebu. Ja ne znam jel bi tebi taj epileptički napad došli smo i ne bilo i sam. Ja ne znam. Ovako se priča kad je... Ne, pa ja ništa ne kažem. Ne znam,